Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Danas je tu smo sa Mirkun. Mirkan. Danas ćemo igrati Food Draft, danas lijepo. Ja sebi zaberem postavu, otvara pekove i ja. I tu ima 5 igrača, ja moram reći jedan broj i odaberem igrača toga kao. Šta bude na toj broj, skušat ćete vi dok ste u videu. A ja idem Mirko, sad da ja izaberem postavu u zadnju. Ajde sad. Ajde. Kapetana. Jedincu. Thiago Silva. Najgorega. A koji je bio? Najgori bio. Ajde. Ajde drugoga. Benatija. 94, dobar. Ajmo trećega. Nis puno mogao faliti, odabrala si Kadamura iz Alžira. Ajmo sad četvrtoga. Babu mogao si Valenciju, ali dobro nije mi još. Ajde. Ajmo sad petoga. Nainggolan mogao si Modrića, Erksena, Pogbu koji ga zgotio. Ajde Duju. Hazard. Dobar. Ajmo Jedincu. Feyenoord. Ajde peticu onda. Ček, a mogu li otvorit? Ne možeš. Peticu, mogao si Mesija, četvorka bio. A koji je to bio jedinca? Ajde, biraj. Četvor. Iniesta! Ajde. Ali ne mi daj Dujicu jednu. Za učenje. Marijano. Ajde. Sa Marijana i sa Martića. Ajde. Ajde Duju. Zovete, mogao si Oblaka, DG u Handanovića. Oblaka, Ajde. Ajde trojku. Rodrigo Moliedo neki iz Brazila, ali nismo ga puno falili. Ajde četvorku. Lukas digne, dobar. Ajde onda pec. Lenz. Ajde četvorku. Četvorka. Pa moglo otvoriti. Lukas Liva, nemoj brzat. Nije prišao Oblamiš. Ajde. Ajde četvorku. Slimani neki. Ajde, nećeš ga oti majke. Ajde četvorku. Najgori ga. Nije. Kormej najbolji. Andersona. Jo, najbolji. Bio je meni najbolji. Ajde. Ajde jedinicu. Songa. Da jedinice dobija. Ajde Duju. Dugi ospje ne smiješ gledat. Karsela. Nis puno ni falio. Ajmo četvorku. Adler. Ajde sad petec. A da sam malo prije kapet dobio sa Jordi Alba sa Guanfrana. Ajde četvorku. Džeko. Džeku dati grad Bosni. A nismo golmana. Ajde. Ajde jedincu. Tekina. Ma Ma sranje. Putina, koja tekina. Jospe. Ja mislim da je to, još da ti ja radim postavu. Bolje bilo da ti ja radim, nek da ti radim. Nema. Pravila su pravila. Sad ću ja napravim nešto da neće ništa valjati. Ali ljudi, skupat ćemo snaga postavu, ajde mi. Ajde ovako, prvo ćemo... Džeku Ne, čekaj, muču. Moramo Prvo ćemo od golmana. Tebe vadimo, već ćemo od drugog golmana. Evo, Zoj, 93, ovi 75. Ajde sad, Džeku, diži Džeku. Čekamo prvu obranu sad, kojega ćemo obrameti. Ćemo digne. Vamo Džeku negdje stav. Miruj. Evo nećemo izvat neko. Džeku stav tu u napad. Da Džeku staviš u napad. A ne znam. Pametit ćemo ga. Kuon Frana ćemo metiti. Nainggolan, Hazard, Krme. Tu mećemo. Tu ga. Ajde Džeku ćemo metiti. Džeku sad. Džeko imamo i mjesta i Nainggolan. 51 chemistry, digli smo. Marijano. Evo ga. Kralju, ovo bila tvoja postava.
sad Dobro. ono iće u Finish. betu. Vidiš. Ajmo. Da vidimo šta je Biba izumio. 52 chemistry ne mora biti gori. Ali zapravo i na Mobtelu pa ne mora biti ni bolji. Da s njom na PlayStation bilo bi puno bolje. A dobro je. Dobro je. Eto ljudi. Sim. Ajmo. Mi to nećemo igrati sa ljudi, ovo će biti kraći video i možda danas još jedan izađe. Ja baš Ali bilo to će biti video. surprise. To će biti iznenađenje. To će biti posebni nogometni video. A pogađajte sad šta će biti, eto, to bilo to od ovog videa, Mirko. Ali mi moram dobra svoju postavu. Ma di ćeš sad, to ćemo drugi video. Ljudi, drugi video, to ćemo ne drugi, nego iza drugi, nakon drugog videa će Mirko imat svoju postavu. To neće na ništa ličiti, to nek bude specijal. Eto ga, ljudi, to će biti to do videa. Hvala na gledanju, aj Bog, čao, šta ima.